Dualno obrazovanje je deo sistema srednjeg obrazovanja u kome se kroz teorijsku nastavu i vežbe u školi i učenje kroz rad kod poslodavaca stiču znanja, sposobnosti i veštine potrebne za zapošljavanje. Stefan Đekić jedan je od tehničara grejnih i rashladnih uređaja u tehničkoj školi u Staroj Pazovi, koga očekuje posao u firmi gde je obavljao praksu. Gazde i svi su tamo super u firmi da pokažu i sve, zadovoljno sam. U ovaj proces je uključena i Nacionalna služba za zapošljavanje koja daje svoje predloge o potrebama na tržištu. Godinama privredi su potrebni određeni obrazovni profili koje mi nemamo. Ono što mi radimo jeste da kada lice dođe iz neke škole, kada ne može duže vremena se zaposli, mi ga uključujemo u obuke za ona zanimanja koja su tržištu potrebna. Tako da zaista ovo dualno obrazovanje će malo tu sferu da uredi. Tehnička škola u Staroj Pazovi već dugi niz godina praktikuje kooperativno obrazovanje u saradnji sa privrednicima na teritoriji opštine i iskustva su jako dobra. Najviše na rad u preduzeću upućujemo učenike završnih razreda, posebno učenike iz trogodišnjih obrazovnih profila. Praktično oni su svi u preduzećima na praksi. Moram da istaknem da je ta saradnja ne samo dobra, već da su i preduzetnici zadovoljni našim učenicima. Idem na praksu privatno i zadovoljan sam sa praksom. Ja sam automehaničar smer. Završavam za mehaničara grejne i rashladne tehnike, trogodišnja škola. Mogu vam kažem da sam zadovoljan. I vidio sam kako se radi, dobar je posao. Na praksu u preduzeća odlaze svi automehaničari i mehaničari za grejnu tehniku, a intenziviraće se praksa tehničara za kompjutersko konstruisanje, pošto je za njima velika potreba firmi.